Saveti se održavaju najmanje jednom u dva meseca, a naravno tokom godine po potrebi rešavamo različite probleme i naravno vidjet ćemo se češće. Danas su sa nama i predstavnici lokalnih samouprava, kojima se zahvaljujem što su došli. I cilj današnje sednice je konstituisanje novog saveta, naravno sa predsednikom novim, to sam ja, i naravno bolje upoznavanje sa predstavnicima lokalnih samouprava koji su danas došli ovde, a neka naredna sednica će imati aktuelnu problematiku i ono zašto je formiran ovaj savet, ne samo u Pirotskom okrugu, nego i celoj Republici Srbiji, da se rešavaju aktuelni problemi koji se nalaze u lokalnim samoupravama.